Paparaci, ne možeš da mi pobegneš iz svoje kuće rođene. A lepo piše da je moja kuća. Ovo nam je ofis u stvari. Kuća nam je lepa, moram da priznam, a ovo nam je ofis. Jako ljubazni ljudi iz ATP-a. Hoćemo da se hvalimo, hoćemo. Pošto smo na sport klubu, smo najveći konzumeri tenisa globalno. Dakle, najviše sati tenisa, osim naravno tenis channela, gledajte na kanalima sport kluba. Imamo kraljevski tretman, moram da priznam. Mi kritikujemo dosta često ATP, ali konkretno što se ovoga sada tiče, ne da nas poštuju, nemam reči. I evo su nam komšije, ATP Media i gospodin John Bradford je tu u stvari glavni. Pitao sam ga navest za Bradford, mislim da me nije razumeo uopšte. Englesko je ne zna futbol, nevjerojatno. Idemo sada kompleks, da vidite malo kako to izgleda. E, to je jedan od ulaza u kompleks. Ja čak mislim da je to u stvari glavni ulaz kada je u pitanju publika. Tu su blagajne odmah i tu ima najviše ljudi. A evo kako izgleda kompleks. Kole, ajmo orijentacija malo. Evo smo. Tu smo sada. I tu ulaze u Century Village. A ovo je čuveni Irish Village. I ovde taj Irish čuveni. Pa ja mislim bukvalno jedan od najpoznatijih pubova u čitavom Dubaju, pogotovo kad je turnir. Ovde može da se pije alkohol. E, ali sada, ono što će vas jako zanimati je da vidite kako se zove mesto gde mi jedemo. Ko je gledao seriju Vratit će se rode će biti jako oduševljeni. Kole, sad! Znači, nije baranela, kao što je rekao Kole, nego baš baranda. Libanska, autentična kuhinja. Ja sam tek sad provali da je libanska. Da. Ne vidim razliku, stvarno, libanska, kineska hrana je, ali bolje nego ova. I ovo smo probali. Čisto da, eto, vidimo kako je. Ali kada poredimo sa našim pljeskama, nema poređenja. E, ovo je, da, trebalo bi da nosi masku, ali ja sam sa televizije i Kole, tako da ne nosimo masku. Ovde je jako lepo, ovde je uveče puno. Ovde je jako skupo, ceo Dubaj je preskup i ako želite da sednete, da pojedete nešto što će vas iole zasititi i da popijete nešto da ne umrete od žeđi, za dvoje od 70 do 120 evra prilike, za dvoje. Ali, znači, minimum minimuma, ništa, nikakva perverzija. Idemo dalje, igraju da vidiš Kina i sine, vidi ga, Alejandro ga razbija. Boga mi. Ovo je drugi meč dana. Ovo je posljednji meč dana dnevnog termina. Uveče je u 7 počinje po lokalnom vremenu večernji program. Don't worry. Oni nisu navikli da smo mi opušteni ovde potpuno. Jedan od ulaza. I ono što je Kole rekao da je pogotovo interesantno, to su navodno policijska kola, a nisu. To je neki izložbeni eksponat, mada nije velika razlika u odnosu na ona prava policijska kola. To je standard. To je standard Soho Bar Grill, slikaj molim te koje su zastave. Ne znam šta će ova druga pored zaista, čime je Ukrajina zaslužila, ali dobro. Znamo čime smo mi, valjda. Odušljen si kolima, skroz. Pa dobro, nije loš. Moram da priznam. Pristojno. A ne možeš na more, gde ću da stavim ove potere? Ne razmišljaju oni o gepeku. Vrečica, potočić, kako god, fontanice, jako lepo. Zaista, jedan od najvećih turnira, definitivno. Bar kada je u pitanju taj eksterijer. Ribica nema. Ovi su vodi. Dobro. Evo ga žreb. Ovo su dublovi. Evo ga pekar. Taj pekar se stavi kada krene finale.
stoji pored terena. Sa druge strane su ispisane imena pobednika. Ovde je, kad se okrene kole za 180 stepeni, vidjet ćemo ulaz u prostoriju gde se održavaju konferencije za štampu. Evo ga Živi Cingl. Još nisu bacili današnje odigrane večere, tako da Đoković igra sutra protiv De Minora, jer dosta je to ime. Prvi put idem ovo da im samo šta je ovo, ovo su ATP liste trenutne, ATP dublovi, imamo i ATP race, dobro. Ajmo dalje. Po aplauzu bih rekao da se ovo meč bliži polako kraju ili je neko od njih dvojica odigrao strajan poen. Sad dolazimo do jednog onako platoa koji je neka vrsta, kako bih ga nazvao, ATP sela. Ovde su kolege sa radija. Kolić opet snima kola, verovatno. Da. Inače, ova ograda iza, tu prolaze teniseri pred meč, tu se nakače fanovi. Kola, nešto drugo osim kola, a? Oj, čisto da pokažem ljudima šta još ima, da. Šop, siromašan, iskreno, očekivao sam više čopa. Radnje, nije šop. Da, radnje, nije šop i nema previše eksponata. Uglavnom je dosta skupo, ima neke stvari koje nisu baš toliko. Sladoledi, tamo imamo sve pobednike ovog turnira od 93. pa do danas. I ono zasrčeno lice koje će biti od ponedeljka nečije. I to je to, ajmo jedan kratak rezić. Hoćemo. Idemo kratak rez, idemo tamo u warm up area. Šovuda i ovuda. Ajmo onda i da ne prekidemo, a? Ajde. Ajde. Zato da se odmorimo, ako ne... Da, sad ćemo morati stavimo maske samo, sad si me... Koje maske? Pa ne znam sad, ako te zaustavi... Još to bi bolo da ga zaustavi sada, njao... Gde ti je maska? Tamo sam ja stavio. Opet. Dakle, bude igrači. Evo dva igrači ispred nas. Ili možda nisu. Gledao je Koleta mrko, ali odlučio da ne reaguje zbog kamere. A zato? Evo ga mali budući šampion Liga. Evo ga Andy Murray. Andy se sprema, zajedno sa trenerom. Dani Valverde. Tu su Dublaši. Eno ga Karaca tamo koji danas je izgubio ovaj singlu. Igra nešto kasni dubo zajedno sa Bopanom. Zagreva se protiv Mektića i Tabića. I eto da, to je dakle taj deo gde možemo da se družimo sa... Mislim da se družimo sa igračima, da vidimo kako se zagrevaju, kako rade. Ovde uzimamo intervju na kraju mečeva. Ovde će biti i Novak sutra kada završi meč, ako pobedi. A idemo da vidimo još onaj Irish Village, što u stvari ljude možda je najviše zanimalo. Jezerce i patkice. To su oni kadrovi koje vidite u prenosu često. Oni među kadrovi između gemova. Mnogo lepo. Samo mnogo lepo. Tamo je Mostić jedan niza, vidit ćete ga posle. I ambijent je specifičan, stvarno nema mnogo turnira koji su ovako lepi. Dobro. Ovde smo videli sada jedan mali sukob obezbeđenja sa gospođom koja je otišla ljuta. Nema masku. Evo ga Irish Village. Ovo je to, ali zaista, znate kako, kada dolazimo ovde taksijem i kada kažemo Dubai Tennis Club, Dubai Tennis Stadium, Aviation Tennis Center, šta god kao važi, Irish Village, što ne kažeš odmah. Dakle, ovde se pije u Dubaju, a znamo kakva je inače situacija sa alkoholom u Dubaju, ovde može da se popije sve. Pivo može manje više svuda, uz naravno
drastično lakši džep. A ovde može da se popije bukvalno sve. Ovo radi tokom čitave godine. Cene su bolje da ne znate. Mi znamo. Ali, dobro, nema veze. Dnevnice su bile strava, tako da... Da, da, tako da sve super. Ništa. Napravili smo manje više ceo džir. Dakle, Dubaj je... Ođe, sedneš se, Mario? Ne. Dubaj je dosta mali. Mislim, centar je dosta mali. Za razliku od nekih većih turnira, stvarno je sve malo, lepo, skockano. Na ne znam kojoj površini imamo 9 terena ukupno, centralni, još 2 na kojima se igraju zvanični mečevi, ali sve to deluje jako, jako lepo. Ja sam drugi put u Dubaju, moram da priznam da se za 10 godina ništa nije promenilo, bukvalno. Uslovi su u nekim stvarima perfektni, u nekim stvarima neverovatno loši, ekstremi, ali na kraju je to vjerovatno i gledalo samog grada, jer možemo da vidimo zaista potpuno dve strane medalje.